fondacije me je privuklo to što ovo je jedna jako lepa mogućnost da sarađujem sa ljudima koji su najbolji u svojoj struci, da proširim svoje vidike, da naučim nešto novo, da upoznam nove ljude i da vidim nešto što se radi van fakulteta i da dobijem praksu koju mislim da do sada nisam imala dovoljno i mislim da je ovo odlična prilika za to.